Više od 4 sata kuvani svadbarski kupus u najvećem kazanu na svetu. 8 kuvara i brojni pomoćnici dodavali su kupus, meso, luk i vodu. Već su određene količine koje će se kuvati, to su organizatori već sve pripremili i vodu i kupus i sve što ide unutra od mesa, tako da smo mi tu manje više eto, samo mešali, sekli to i pripremali, nismo se mnogo pitali oko količine. Znači to je već bilo spremljeno. A što se tiče toga da ćemo to malo puta imati u karijeri, to je tačno, sumnjam da je i kod naših vršnjaka imao priliku da ovako nešto, nekoj ovakoj manifestaciji učestvuje. Za 10.000 osoba spremljen je kupus, a besplatno je deljen svim posetiocima festivala. 1800 kila kupusa, 600 kila dimljenog i svežeg mesa, od toga nešto špic rebaraca, dimljenih rebaraca, butkica, kolenica, papaka i tako dalje. Sve u svemu najkvalitetnije meso. Futoški kupus koji je već brendiran iz udruženja koje se baš i zove udruženje Futoški kupus. Za izlagače su pripremljene vredne nagrade. Izabran je najlepši štand na festivalu, a kulinari su nagrađeni u nekoliko kategorija. Za ulaz na Vojvodina Fest plaćala se samo karta za štand koja košta 50 dinara.